Ćao drugari, evo nas ponovo, nastavljamo da ocenjujemo nove proizvode. Meni je posebna čast što ćemo sada predstaviti proizvode koji su meni prilično dragi. Uspomeno me vežu na detinjstva i generalno meni su omiljene čokolade upravo Štarkove najlepše želje, jer njihovu bazu mlečnu obožavam, tačnije volim najviše od svih čokolada, bez obzira da li su domaće, odnosno strane. Ovo je prilično iznenađenje za mene, pretpostavljam i za tebe, Petre, jer ova kombinacija ukusa je bila nešto potpuno neočekivano. Do sada smo od Štarka i samih najlepših želja imali, pa da kažem, ukuse koji nisu bili toliko specifični, nekako su bili klasici, bez obzira što su i oni, da kažem, eksperimentisali onako, da kažem, u nekim pravcima koji nisu bili tipični za njih. Prva u nizu čokolada, moram da kažem da mi je posebno drago što konačno držim u svojim rukama čokoladu koja ima 100 grama, dakle nema 80, nema 90, konačno 100 grama. I prva koju želimo da testiramo, da probamo, da damo svoj sud su najlepše želje sa ukusom koji je kombinacija panakote i belog vina. Veoma neobična kombinacija. Potpuno neobična kombinacija, kao i druga koju ćemo da predstavimo. Šta da očekujemo, apsolutno ne znamo. 100 grama je oko nekih 180 dinara, dakle nije povoljno. Međutim, s obzirom... Barem 100 grama. Tako je, bar je 100 grama i generalno prati trend cena koje su, složit ćete se, vezano za prehrambenu industriju kod nas prilično doživjeli trend rasta. Ali no, nećemo sada o tome, uglavnom da znate, mogu se nabaviti u gotovo svakom supermarketu kod nas, a i naravno u Štarkovim prodavnicama koje imamo širom Srbije. Imamo mi ovde jednu u Novom Sadu, Beograđani u Beogradu verovatno više. Može se i online poručiti na njihov web shop. Tako je, tako je. Tako da, ajde da mi skratimo i da pređemo na degustaciju, iskreno jedva čekam, jer kao što rekoh, sličan ukus ne znam da sam nekad probao. Petre... Ja ne znam da sam nikada u životu probao sa ukusom belog vina. Panakotu generalno volim, belo vino je jedini alkohol koji u suštini pijem. Hajde da otvorimo i da vidimo šta se nalazi u ovoj ambalaži, koja je, pakovanje mi se izuzetno dopada. Generalno što se tiče Štarka, oni teško kada imaju greške, perfektan dizajn, ja sam što se toga tiče perfekcionista, između ostalog jednom vrstom dizajna se i bavim, tako da što se mene tiče, za dizajn već mogu da dam maksimalnu ocenu. Hajde da vidimo kako ovih 100 grama izgledaju. I kakav ukus. Milan je to stručno otvorio. Ja sam to stručno otvorio, pošto nema, da, mala zamerka je što nema onaj sistem za otvaranje koji ima kod gotovo svake čokolade, tako da ću ja malo onako to životinjski sada da otvorim. Ne, u svakom slučaju neće se baciti. Zbog, nepravilno. Umalo da bude. Petre, hajde da probamo. Ja ću manju kockicu. Malo krupnije kockice. Na kockicama je srce. Kockice su u obliku srca. Tako je. Znači da je svako srce verovatno drugi ukus. Tako da si ti verovatno dobio jedan ukus, a ja drugi. Neko dobio panakotu, a neko belo vino. Pretpostavljam da nije u jednom srcu. Misliš da je tako? Ne znam. Ne znam, sad ćemo da vidimo. Da li ćemo uspjeti u stvari da prepoznamo. To je to mešavina ta dva ukusa, ali ja mislim da je svako srce. Da, što znači morat ćemo da odlomimo još po jedan red. Ja sam uzeo, čekaj, koji je smo ovaj, znači kod mene sad ide ova strana koja je bliže kameri. Ovo je panakota definitivno. To je? Ovo je definitivno belo vino, čak i samo bele boje. Znači panakota... Ovo je panakota koja ima crvene tačkice, po tome je prepoznatljiva u ovoj čokoladi. Ajde da probamo. Ukus je interesantan. Nisam oduševljen, da sad kažem wow, onako potpuno ok. Sasvim ok ukus, ali ništa spektakularno. Tako je. Belo vino se doduše slabije osjeti, ne znam panakota kako se osjeti, sad ću ja probati, nadam se da nećemo opet uzeti iste kockice. U panakoti se osjeti onako... Jesi ti sad uzeo belo vino? Jagode, ja sam uzeo, sad čini mi se... Zato i pitam. Ne znam da li se išli... Ne, Petre, zamena. Zato, to ti kažem. Da, ovo je definitivno, sad ćemo da vidimo po preseku, ovdje nismo uzeli isto. Ovo je belo vino, a to je panakota. Jeste, da, i ukus je. Ja ovo ne mogu da povežem sa belim vinom. Slabo se jako osjeti aroma belog vina. Neka specifična je aroma, ali... Meni je dobro, pošto generalno belo vino je jedini alkohol koji ja ne volim. Tako da... Ja volim, ali zaista ne mogu nikakvu vezu da nađem između ukusa belog vina ove čokolade i samog... Jako slaba aroma. Belog vina. Iskreno nisam oduševljen ni ovim. Dosta intenzivnija aroma, koja te nego belog vina.
Mislim, bijelo vino samo po sebi ne može da se očekuje u jelu da dođe do izražaja ukus. Tako i u čokoladi. Generalno, ok, ali ponavljam, nisam oduševljen. Mogu odmah da dam ocenu, recimo 3,5. Od 1 do 5? Pa, 3. Ne više. Da je vino bilo malo jače, možda 3,5, 4, ali ovako ja bih dao 3. Znači, prosječna ocena je 3,25, to može da bude 3, 3,5, tako da, ajde, zaključit ćemo da je... Ovo je sad samo prvi ukus, imamo 3,5. Imamo još jednu čokoladu koja je kombinacija limun i lavanda. Limun smo do sada i viđali čokoladama, lavandu ja ne znam da sam nekada probao. Mislim da nisam nikad u životu kombinaciju čokoladi, pogotovo ne od ovako renomiranog proizvođača kao su naše želje. Što se tiče lavande i generalno proizvoda od lavande, to su isključivo bili oni protiv moljaca koje sam ja probao. Da, to ima tačno neko koristio u ormarima, nisam jeo, još uvek nije došlo do toga. Pokušati da budem kao spremni malo od Milana i da mi ne pukne onako sve, ali mislim da ću se još više izbolirati. Nije termostabilna. To je neku ruku dobro, znači da nema puno onih Da. Sad vidjet ćemo ko će šta da dobije prvo. Mislim da će ovo biti lako da se prepozna šta je lavanda. Petar je vrlo spretno godine izlomio čokoladu. Isto je srce, naravno, kao i prošla. Ajde sad, ovo je lavanda, čime ljubičaš vam? Znači, ljubičaste boje, tako da ne probate, vidite da je odmah. Limun je bele i napravit ću paralelu. Ukus limuna koji osjetim u ovoj čokoladi je gotovo kao napolitanka sa limunom, koje su inače moje traume iz detinjstva. Odnosno, što bi jedna naša poznata ličnost rekla... Traume iz detinjstva! Traume iz detinjstva! Mnogo lepša. Ne bih očekivao lavandu. Limun, kažem, pomislim je. Lavandu da je to ono za teranje moljaca iz ormana i to je to. Deluje osvežavajuće, ali nisam ljubitelj generalno limuna u slatkišima. Znači, limun je bijele, mogli su staviti makar žutu boju. Možda samo limun cheesecake da prođe. Ajde da vidimo sada. A kako ćemo sad zvati? Ajde da prelomim nekako na pola. Ovo je lavanda. Pogodio sam, Petre. Onda je to tvoje dobro. Sad ja probam limun. Da, definitivno je bijele boje. Ne znam zašto nisu stavili žutu. Bijela je kao i ona sa ovim bijelim vinom. Lavanda, bukvalno lavanda. Ali dobar ukus, makar meni. Meni je okej. Limun je... Da, što se tiče ovih kremova unutra, oni nisu kremasti, onako tvrđi su, znači definitivno neće biti onaj... se razvlači da curi, da nešto... Nije u obliku fila sirupa. Limun mi je intenzivni i po meni je prejaka aroma limuna. Lavanda je pogođena tačno, iako lavandu u životu nisam mislio da ću probati u toj kombinaciji u čokoladi. Limun mi je jaka aroma. Ajde, možemo da pređemo na ocenjivanje. Što se mene tiče, ovom ukusu bih dao ocenu, zajedno govorim, 3. Po meni 3,5. Lavanda je izvedila stvar, dakle, samo zbog lavande... Zamijenili smo se ocena, ajde, prosječna ocena, ajde, pošto smo rekli da volimo Štark, volimo najlepše želje, 3,5. 3,5, da. To je definitivno naša finalna ocena vezana za ova dva posebna specijalna ukusa čokolade najlepše želje od 100 grama. Od 100 grama. Da si znao za najlepše želje da se prave već 101 godinu? Eto, nisam znao. Ne znam tačno koliko traju, ali eto, 101 godina, duga tradicija i kažem... Još jedan fun fact, prva reklama ikada za najlepše želje se pojavila tek 2008. godine. Znači, do 2008. nikada nisu imali reklami za najlepše želje. Ali zato prepoznatljivi su, sećate se onih ruža koje su uvek bile. Da. U suštini, ja mislim kad sam bio ruža je i dalje tu, tako je samo je sada mnogo manja. Ruža i žuta ambalaža. Da budem iskren, kad sam bio mali, kad sam dobio čokoladu na najlepše želje, ako sam je voleo, nekako mi je zbog te ruže delovalo socijalno. Međutim... Dobro, u to vreme ambalaža je bila... Tako je, u poslednjih, nekoliko godina, više godina unazad, najlepše želje izuzetno brinu o brendu u svakom smislu. Da, dok je Atlantic brend skupio... Primeti se prilična razlika, znači ambalaže su fenomenalne i po meni vrlo primamljive za probu proizvoda, bez obzira što ja to volim. Dizajn je baš dobar. Dizajn je fenomenalan, tako da, eto,
složili smo se i da prva i druga čokolada prosječnu ocenu ima 3,5. Nismo oduševljeni, znači ukusi su zaista interesantni, nešto novo, drugačije. Zanimljivo za probati. Tako je, za probati, ali da bih ponovo kupio i da bih ponovo degustirao ovu čokoladu, teško.